Hej, dragi moji, kako ste? Kreće nova nedelja za nove podvige. Idemo! Da bi stvarno postao autentičan, a ne samo da maštaš i zamišljaš sebe kao nekakvog junaka i heroja, moraš da uradiš nešto konkretno i da imaš čitavu strukturu koja to podupire. Jer sve dok je to nešto u tvojoj glavi, to je samo ideja. Da li želiš da napišeš knjigu, da snimiš film, da radiš neku posebnu masažu, da učiš o duhovnosti i svog iskustva, da postaneš inženjer koji donosi budućnost. Šta god ti je Bog dao u srcu, to trebaš da materializuješ. Znači da to pretvoriš u nekakav proizvod ili uslugu, da to produciraš, da dobije formu ili oblik i da podigneš na jedan kvalitetan nivo i na kraju da to plasiraš, da služi ljudima, a da tebi bude podstrek da i dalje ideš u tom pravcu i da nastaviš sa tim. Znači to su 3 stuba tvoje autentičnosti. Proizvod ili usluga, produkcija i biznis. Proizvod ili usluga je tvoj talenat, ideja, poziv, produkcija svega toga i na kraju biznis koji podrazumeva brand, marketing i prodaju. Sve na ovome svetu, u svim aspektima, funkcioniše na taj način. Ako želiš da staneš na svoje noge, da živiš svoj život, da nađeš smisao svog postojanja, da budeš u miru sam sa sobom, da budeš heroj svog života, to je to. Tako ispunjavaš svoj zadatak i ako jedna od ova 3 ne funkcioniše, nemaš dobitnu kombinaciju. Recimo imaš talenat i neku ideju. I ako ne preduzmeš drugi korak i to uobličiš u konkretnu stvar, to ostaje nevidljivo i neupotrebljivo. A ako uspeš to da uradiš, imaš dobar proizvod, sjajnu uslugu, verovo ili ne, to opet ostaje nevidljivo i neupotrebljivo ako ne umeš da ga ponudiš na pravi način. A to je tek nauka za sebe. I pravi je izazov da se sve to nauči, razume, primeni i dočeka uspeh svega toga. Zato je ulaganje u sebe najveće ulaganje, jer kad se dobiješ pravo znanje i mindset, ti onda možeš da staneš na svoje noge i da zadobiješ slobodu o kojoj sanjaš čitavog života. Pitanje je samo da li ćeš da dosanjaš svoj život, a to samo od tebe zavisi. Sve drugo možeš da dobiješ, može neko da ti da, možeš da imaš sreće, ali ono što stvarno želiš, tvoje prava autentičnost, zavisi samo od tebe. Ti je sam stvaraš. Materializuješ sebe u realnost, da tako kažem. Jer autentičan uspeh ne dolazi s polja, ne čekaš ga. On je u tebi, stvaraš ga. Ti si taj uspeh. Ove nedelje pričamo o tome, o realnoj autentičnosti, koja je stvarni preduslov za uniju sa sobom, a kasnije i za Twin Flamere uniju, a također za sve ostale koji žele da žive svoj život. Učit ću te kako da razmišljaš za uspeh. Učim te o samoj suštini i principima koji stoje iza onoga što učimo. Tako da znaš šta radiš i zašto to primenjuješ, a ne samo da te tovarim informacijama, kao što se inače radi pa uložiš vreme, energiju i novac i opet ne znaš odakle da počneš i čemu šta služi, jer ne poznaješ pozadinu svega toga. Ali da bi se sve ovo desilo, ti moraš da reaguješ, da kreneš. Niko ne čeka na vas, nego se vi pokrećete. Ako se moliš, želiš nešto, očekuješ da se desi, a radiš isto, kako onda? To ne postoji, to je zabluda. Skok vere se preduzima dok se bojiš i dok ti sve izgleda nemoguće. To i jeste skok vere. Znači, veruješ sebi i u ovom slučaju meni da ću da te opravim, što se kaže, da ću da te izvedem na pravi put. Moja specijalna ponuda važi do kraja godine, a nakon toga vrednost raste. A o svemu tome pričam u sledećim videima, o vrednosti, o vremenu, o znanju, jer sve je to povezano i vodi vas do pravog autentičnog uspeha. Vidimo se, dragi moji, uživajte.